ovako, mi imamo danas priliku da sa našim uvaženim gostima, a to jedan od njih je profesor dr. Petar Bulat sa Instituta za medicinu rada dr. Dragomir Karajović iz Beograda i Medicinskog fakulteta u Beogradu. Drugi naš gost je iz Međunarodne organizacije rada, to je gospodin Jovan Protić. I treći je iz Ministarstva za rad i za Agencije za bezbednost i zdravlje na radu, gospodin Miodrag Loncović. Oni su danas ovde sa nama da bi edukovali pre svega naše izabrane lekare i ostale koji se susreću sa povredama na radu, da koriste softver za evidenciju, da tako kažem, povreda na radu, koji je kreirao institut naš iz Beograda pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja. Ono što bih ja na početku mogla da kažem, da je ulaganje u bezbednost i zdravlje na radu važno za ekonomiju svake zemlje, pa i naše, da su veliki problem povrede na radu kojih ima, kako kažu, preko 100 miliona godišnje u radnoj populaciji svetskoj. S obzirom da smo mi do sada imali problem u praćenju broja tih povreda u lokaciji gde se one dešavaju, veoma je jasno da dok ne dobijemo dobru evidenciju, nećemo moći da se nosimo sa tim važnim problemom. Jer da biste vi počeli da se borite sa jednim problemom, vi morate najpre da imate jedan dobar presek stanja. Ovo je u stvari način da počnemo da prvo saznamo kakva je situacija u toj oblasti, da vidimo gde se najčešće dešavaju te povrede na radu, o kakvim povredama na radu se radi i da predložimo kao struka i kao ESNAF preventivne mere, što je i suština svake oblasti bezbednosti zdravlja na radu, koje bi smanjile broj tih povreda, koje u velikoj meri ugrožavaju i poslodavca i zemlju time što povećavaju broj izgubljenih radnih dana, povećavaju troškove lečenja, prave invaliditet i tako dalje.